Znači, Lalo je pitao koliko smo dana ovdje. Da. 15. To ću ja da ukažem. Doduše, ja sam mislila. Ne, da se snijem. Ja sam izvinjavaj, pak ću te putna. Oh, yes. Dari, tova je za tebe. Thank you. Bukovička. Jabalčica se skanila, da. Ne možeš da si ga pozvoliš. Tako ja moram da... Aš možda sužavam.